Nemoj da se izlačiš na moju porodicu. Ne, nego si ti meni lepo pokazala gde su ti prioriteti. Kakve to sad veze ima sa svim ovim? Evo, mužu ne bi poslala. Nemaš pojma o čemu govoriš. Si spremna? Ne javlja se ovaj tvoj tast, pa sam morao da pozovem tebe. Žena moja je privedena. Pa šta sad? Treba svi da umremo u stanovima. Mama, neće niko da umre. Prekini to da govoriš, molim te. Ajmo, ljudi! Ajmo!